desilo nekad možda da vas autobus, da putujete negde pa da vas autobus zaboravi na nekoj stanici? Ne. Ne. A šta, gradski prevoz super je. Naš. A ne ovaj međugradski, recimo, da putujete iz Beograda? Nisam skoro. A kako biste osjećali da vas u pola noći zaborave negde na benzinskoj pumpi? Pa to može se desi. To ne, nije se desilo, ne. A mislite da moguće to se dešava? To ne znam. Moguće je sve, ali meni se nije desilo. Pošto sam iz Beograda sam pošao, to jest četvrtak prema petak u pola jedan, sam imao autobus tako i noću, pa smo bili u Čupri, imali smo pauzu, tako da sam je malo zaspao i kad sam ustao da idem do WC-a, oni nisu bili u autobusu, ja sam otišao do toaleta, vratio se, autobus nije bio tu. Tako da sam ja celo noć sedao na pumpi i ove radnice koji rade dole, rekli su da ovo nije prvi slučaj. Da oni u stvari ostavljaju tako putnici. Ja znam, nije mi prvi put da idem za Beograd. Kondukter ili vozač, pre pauze, posle pauze stvari, on treba, kad uđe u autobusu, treba da izbroji svoji putnici. A ne samo da sedne za volanom i... Je li bila gužva te večeri? Pa imali ljudi, nije bilo puno autobusa, ali imali ljudi. Aha, i vi ste... Dodatno komplikuje to što ste vi imali i stvari. Upravo baš tako, imao sam i stvari sam imao, pa sam ja suprugu svoju zvao, ne znam koja je gluva doba, pa je ona došla ovde na nišku autobusku stanicu, uzela mi stvari, vratila se ona kući, pa sam ja morao da čekam Niš Ekspres u 10 do 6. Pa sam tu isto platio kartu da bi ja došao za Niš. E, kad sam došao za Niš, odem do njihove kancelarije ovde, ja kajem, gospođo, znate li kajem da vaši vozači su me zaboravili u Čupri. Kako, kajem, tako lepo. Evo vam karta koju sam kupio do Niše, evo kajem karta što sam uzeo i Čupri, ali mi je kucana iz Beograda, pošto nisu ljudi mogli da kucaju i Čupri. Kaže, ja, meni je stvarno žao, pa ja se ne mogu ja vama novac da vratim. Kajem, ma šta da radim ja sad? Martiterin je celu noć. I rekao, pitao sam ove devojke u Čupri što rade, na pumpi, kajem, ako nešto uradim, da li mogu, kajem, ja video, kajem, da uzmemo za ovo? Kaže, da, kaže, normalno, možda dođeš, kaže, da ćemo ti video. Kaže, njima ovo nije prvi put da ostave, kaže, tako putnici. Poštovani, u ime kompanije Lasta upućujemo izvinjenje za sve neprijatnosti koje su naši putnici doživjeli tokom putovanja na relaciji Beograd-Prolom Banja. Vaš e-mail prosledili smo nadležnim direktorima i rukovodiocima saobraćajnog preduzeća Lasta. Hvala što ste nam ukazali na propuste našeg voznog osoblja. S poštovanjem, Lasta. Postoje dve mogućnosti. Prvi je da zatraži da proveri kod koje kuće osiguravajući prevoznik osigurao putnike, jer to je morao. Znači, on je platio osiguranje i da traži odštetu od osiguravajućeg društva, a onda ono da naplati to ovome prevozniku. A drugi način je da pokrene, on je imao dodatne troškove, nemoj naneta šteta, materijalna i nematerijalna šteta, i da zatraži nadoknadu materijalne štete preko suda.